U Novom Pazaru pucnjeve ne jenjavaju. Sećate se, pre nekoliko dana bile pucnjeva u čijem obračunu je nedužna žena koja je šetala dete u kolicima ranjena, a nakon toga usledio je novi obračun u centru Novog Pazara, tako što je jedan od muškaraca pucao na drugog dok je sedeo u kafiću i pio kafu. Zašto se puca po Novom Pazaru? Šta se tamo događa? Su tu posredi neki mafijaški obračuni za teritoriju? Ko stoji iza toga? Da li stoji neki politički autoritet? Mi ovoga jutra razgovaramo sa gospodinom Ilijom Životićem, narodnim poslanikom. Ilija, dobro jutro. Tog pitanja u Novom Pazaru je svakako deo priča obračuna države sa mafijom. I sad, kada je Vulin poslao žandarmeriju, gospodine Životiću, vama se obraćam, kada je Vulin poslao žandarmeriju u Novi Pazar, to baš nije naišlo na neko odobravanje mnogih u Novom Pazaru. Priča se neformalno, gospodin Miloš Lazić je to može i da potvrdi u našim novinarskim krugovima, da je bilo određenog i gurkanja u smislu da je bilo veliko negodovanje šta će žandarmerija tu, šta se žandarmerija meša u njihove tamo stvari u Novom Pazaru. Šta vi mislite da će se događati i šta je sledeći korak? Ja bih prvo teo da se nadovežem na onu prethodnu temu. Ja sam kao narodni poslanik član Skupštinskog odbora za prava deteta i ja ću u narednom periodu na prvoj sledećoj sednici odbora za prava deteta predložiti predsedniku odbora da se pojača deo aktivnosti na edukacijama mladih koje se tiče neželjene trudnoće, ali i tome, evo sinoć sam imao jedan konstruktivan razgovor sa našim prijateljem, vaš čest gost Damir Okanović, on je iz Komiteta za bezbednost saobraćaja, nema on veze sa ovom temom, ali smo došli do jednog zaključka da treba pojačati edukaciju mladih devojaka, naročito u marginalizovanim grupama i tamo gde su devojke nižeg stepena obrazovanja, da i ako ostanu trudne, one ne moraju da rade ovakve stvari, postoje sasvim legalni način da to dete anonimno predate u državi u ruke, 1000 ljudi čeka, ne može da dobije dete, 1000 ljudi čeka na usvajanje. Znači, ako je došlo do neželjene trudnoće, ona se ne mora završiti niti abortusom, niti bacanjem. Ili rađanjem deteta u kući da bi se sakrilo, da žena može da iskrvari i da umre. Apsolutno, znači sve to može da se uradi na jedan civilizovan, fin način i da na kraju to dete dođe u jednu porodicu gde će to dete odrastati i biti srećno. A što se tiče situacije u Novom Pazaru, pre svega hoću da kažem da sam u prethodnih 5-6 godina bio vrlo često u Novom Pazaru i uglavnom sam bio gost ljudi koji potiču iz muslimanske sredine, muslimanske zajednice. Nikad nikakvu neprijatnost, nisam imao tamo, čak šta više, oni mnogo bolje poznaju istoriju i srpsko kulturno nasleđe, srpskog identiteta u tom delu države Srbije nego većina Srba koji žive na našoj teritoriji i apsolutno što se toga tiče nikad nikakav problem, nisam imao, čak je bilo sve u redu. Što se tiče ovih kriminalnih obračuna, kolega poslanik je u jednoj stvari delimično u pravu i ja sam isto došao do nekih saznanja da, pošto se ja bavim uglavnom proučavanjem ekonomskih činioca bezbednosti, jer ljudi ovde uvijek misle da je bezbednost samo topovi, tenkovi, kamioni i tako dalje. Svi bezbednosni problemi u savremenom svetu počivaju stvari na naručenim tim ekonomskim činiocima bezbednosti. Novi Pazar vam je pre 20-30 godina, gospodin kolega to verovatno i bolje zna od mene, bio sinonim za uspešno preduzetništvo, za jednu sredinu koja cveta, u kojoj preduzetništvo cveta u Republici Srbiji. Međutim, onda u jednom trenutku došlo do naglog pada broja tih i malih radnji, ali i broja fabrika. Postoje neke indicije da je do toga došlo zato što se konkurencija služila nekim nelegalnim metodama, upravo tom spregom sa nekim inspekcijama i s nekim drugim službama koje su postojale tada i da je gasila jednostavno konkurenciju. I tamo gde vi imate narušen jedan ekonomski balans, gde je jedna sredina navikla na jedan određeni bruto prihod na nivou godine i da troši taj novac, vi sad imate smanjen taj prihod, a ljudi su navikli da troše novac. Usled toga upravo dolazi i do tih podela i nastajanja kriminalnih klanova, ali i do onoga što je za nas kao državu Srbiju mnogo opasnije, to je radikalizacija mladih. Znate, mnogo je lako radikalizovati nekoga kada on nema posao i kada nema svoja primanja. I mi ovde često sad u javnosti govorimo o mini Šengenu kao načinu koji će povećati te ekonomske činioce bezbednosti u celom regionu, unaprediti saradnju i da će prestati ta radikalizacija i neprijateljstva. Moje mišljenje, kao nekog koji studira uporedo i bezbednost i ekonomiju, da je i Novom Pazaru upravo potrebno tako nešto kao mini Šengen. Mi moramo Novi Pazar prikazati stranim investitorima kao jedno izuzetno dobro pogodno tle koje ima svoju istoriju zapošljavanja i ima svoju istoriju ljudi koji su spremni da rade. Znači da će to biti dosta dobri radnici, ali ga moramo i dosta bolje povezati sa ostalim krajevima Republike Srbije, ali i sa drugim neposrednim sredinama. Znači tu žive ljudi koji se izjašnjavaju kao Bošnjaci. Znači hajmo da im što pre napravimo taj put da se spoje sa svojim prijateljima, braćom, kumovima u Bosni i Hercegovini. Da i njih priključimo u taj mini Šengen, da oni što brže i lakše mogu da posluju, da šalju robu. Jer znate, osnov Evropske unije, osnov mini Šengena je slobodan protok ljudi i roba.
Pogledajte Evropsku uniju, imaju slobodan protok ljudi i roba, tu nema radikalizacije, tu nema većih kriminalnih problema zato što su dobro povezani. Vi danas nemate posao u Zemunu, ali ste dobro povezani sa Novim Sadom i većina ljudi putuje Beograd-Novi Sad ili idu do Požarevca ili Požarevljani dolaze u Beograd. Takvu mogućnost moramo da pružimo i mladima u Novom Pazaru. Da ukoliko nemaju posao u Novom Pazaru, oni za pola sata, sat autobusom ili kolima mogu da stignu negde. Ja bih se složio sa ljudima koji tvrde da je Novi Pazar potrebno povezati bolje železnicu. Koliko kilometara fali železnice? Nešto malo, tako? Da, 20-ak. 20 kilometara fali. To nije ekonomski isplativo. Ali znate šta, bezbednost nema cenu. Da, jasno. To je, znači, mi kao država Srbija moramo da snosimo taj trošak, da spojimo Novi Pazar sa železnicom i verujte mi, onda ćete imati mnogo veći taj protok i robe, jer je najjeftinije trenutno u Srbiji slati robu da ide vozom. A i sama činjenica da država Srbija radi nešto za taj Novi Pazar i za te građane Novog Pazara će umiriti ove secesioniste i nacionaliste, ljude koji žele da idu u ekstremizam, a to su oni koji su bili nekada deo vlasti u Republici Srbiji. Pa kada nisu osvojili dovoljan deo biračkog tela da uđu ponovo u vlast, oni su se okrenuli sasvim na drugu stranu. Znači, dok su imali fotelje državne, dok su bili na državnim jaslama, koristili službene automobile, imali velike plate, ogromna primanja, putovali u inostranstvo, onda su bili odani građani Srbije. Čim su izgubili poverenje građana i nisu zaslužili te fotelje, oni su sad okrenuli nekom secesionizmu i tako dalje i propagiraju neku drugu stranu religije, žele da podele tu islamsku zajednicu u Srbiji na dva dela, da privuku u taj jedan ekstremistički deo, za razliku od ljudi koji su, evo, jedan od njih sedi ovde sa nama. Da li je to rat za teritoriju? Jel u Novom Pazaru postoje određeni ljudi koji prosto međusobno se obračunavaju, koji ne reaguju na policiju, ne reaguju na ono što ne sme da se radi? Pa to postoji svuda na svetu. Samim tim, naravno, da postoji u Novom Pazaru. U Novom Pazaru je vidljivije jer je to manja sredina. Ima tu specifičnost da je izuzetno blizu granice. Gospodine Životiću, možda postoji i u drugim nekim sredinama, slažem se sa vama, ali važno da se puca i da se izlače pištolji. U sred dana. I u sred dana, da neko ode da pije espresso. Ja mislim da je to nenormalno. Pa takvu situaciju ćete rešiti tom dubinskom promenom u sistemu bezbednosti. Znači, bili ste načelnik do ovog trenutka, desile su se 3 pucnjave za roku 7 dana, izvinite, molim vas, po svim parametrima vi više ne trebate budete načelnik te područne policijske stanice. Što se tiče dolaska žandarmerije koji ste spomenuli, to je pohvalna stvar i ona može da donese dobre rezultate ukoliko ti momci iz žandarmerije imaju napred pripremljeno koga treba da zaustave, koja vozila, koje osobe, koje je ponašanje ljudi koje treba zaustaviti. Znate, ja sam svojim očima mogao da vidim kada ljudi zaustavljaju kao gospodina Gutu, nekoga za koga je očigledno da nije kriminalac. Imate jednu policijsku stanicu koja je dobro uradila na jednom eksperimentalnom nivou u Republici Srbije, to je policijska stanica Vrbas. Te načelnik policijske stanice Vrbas, Vlado Glođević, koji je jedan mlad policajac koji putuje po svetu, pohađa seminare, tačno odredio svojim, recimo, policajcima kakve osobine ispunjavaju ti ljudi koje treba zaustaviti i sa tim legitimisanjem, navodno nasumičnim na ulici i zaustavljanjem vozila, izuzetno smanjio procenat kriminala. Znači, zaustavljanje, legitimisanje, pretresanje, odnosno pregled vozila, apsolutno da, ukoliko ti momci imaju kvalitetne informacije koje su napred pribavljanje preko BIA ili preko nekih drugih službi. Dobro je što se vide na terenu policajci, jer to daje sigurnost običnim građanima. To njima daje dobro sigurnost, ali operativni rad na terenu je nešto što treba da suzbije i naravno unutrašnja kontrola MUP-a Srbije koja treba da preispita sve ovo o čemu je kolega poslanik govorio. Taj period, i ne može niko da bude vlasnik Novog Pazara, nego mora da postoji red. Jer tu se stiče utisak kao da je to nečija privatna prćija. Izvolite. Najvažnije je sad taj period tih 10-15 dana, mislim da se sva trojica o tome slažemo, dok je žandarmerija prisutna, da se tu izvrše te promene koje je potrebno izvršiti u MUP-u i da se formiraju oni već postoje, imaju neke interventne patrole. Međutim, ono što se praktikuje u velikim gradskim sredinama, ja bi to praktikovao i u Novom Pazaru, to je da se sastav interventnih patrola malo češće menja, kao i da se njihovi reoni patroliranja menjaju. Time smanjujete mogućnost da se neka od tih interventnih patrola poveže sa nekom lokalnom kriminalnom grupom. Ja sam imao situaciju da su mene ovde u Beogradu zaustavila me, recimo, patrola žandarmerije koji iz Kraljeva. Nikad me nisu vidjeli u životu moj auto, nikad, i prolazim proceduru kao neki sasvim tamo deseti čovjek. To nama treba i u Novom Pazaru.
Znači isto to, da dođe neka patrola koja ne poznaje ni vas, nikoga ne poznaje ni jednog kriminalca, sve ih isto posmatra, bude tu 10, 15 dana, 20 dana, nebitno je, posle toga je zameni neka druga patrola. Tako ćemo izbeći da se te interventne patrole, da ostvare neku komunikaciju sa kriminalcima i izbegavamo mogućnost da budu korumpirani, potkupljeni i tako dalje. Da, to je odlična ideja. Pa znate šta, čak i u Beogradu se znaju kriminalne grupe i raznorazni kriminalci su evidentirani, koji je, mislim, neuporedivo veća sredina od Novog Pazara. Znači, mnogo je jednostavnije to izlocirati i obračunati se u Novom Pazaru nego u nekoj velikoj sredini. Mislim da je u prethodnom periodu bilo nedostatak možda neke određene političke volje, ali koliko sam sada video iz ovoga što se sada dešava i što je predsjednik države najavio, politička volja apsolutno postoji, znači više ne postoji ni jedan načelnik policijske stanice bilo gde u Srbiji koji može da kaže pa znate ovi odozgore mi ne daju. Ako je glavni čovjek u državi rekao seci korene mafiji, suzbi kriminal, onda nema ko šta da čeka. Da, ali dosta se sada priča o policiji, pa bila je tema i lažne policijske značke, pa onda ova cela situacija u Novom Pazaru i veza. Zapravo, čini mi se da u Novom Pazaru se desio i treći incident. Mi imamo taj snimak, režija neka potraži od prošle nedelje, gde je jedan navodno policajac koji je pokazao značku napao bejzbol palicom vozača automobila. To je bio incident u saobraćaju gde je jedan od učesnika tog saobraćajnog incidenta bio policajac koji je na neki način, ne na neki način, nego bukvalno zloupotrebio i funkciju i policijsku značku i to je i zabeleženo, mislim, kamerom, tako da... Pa vi ste imali sad tu aferu, kako ste vi rekli, tih lažnih policijskih znački, da je izvršen jedan veliki napad na nevladin sektor koji svuda u svetu posjeduje određena članska dokumenta koji su u obliku članskih znački. To je ovde ljudima predstavljeno kao to nigde na svetu ne postoji, da to treba satrati, suzbiti i tako dalje. A zloupotrebe tih članskih znački nevladinog sektora su praktično nemoguće i svode se na nekoliko samo na nivou jedne godine, zato što one uopšte ne podsjećaju na policijske značke prave. Tu pravim jasnu razliku između znački iz policijskih sindikata koje su pravljene, koje su iste. Znači, to je apsolutno nenormalno i što se mene tiče ta uredba koju je MUP Srbije doneo, kojom se štiti vizualni identitet značke MUP-a Srbije, apsolutno dobrodošla. Tako ćemo sprečiti da su te pojedine sindikate policije koji su pravili iste značke. S druge strane, ostala ta neka nedorečenost. Imate tu jednu veliku grupu nevladinih organizacija koja je sada uskraćena za neka svoja primanja. Pazite, po konvenciji, po povelju Ujedinjenih nacija koja govori o radu nevladinih organizacija, jasno piše da nevladine organizacije se izdržavaju prodajom znački, bedževa, suvenira i svega toga. A pritom, te značke nevladinih organizacija postoje svuda na svetu. Vi imate situaciju da je recimo u Mađarskoj postoje 3 takve nevladine organizacije, da je predsjednik jedne od tih nevladinih organizacija general mađarske policije. Pa šta ćemo sada njega da zaustavimo na aerodromu, da mu pišemo pritvor 48 sati što ima kod sebe značku nevladine organizacije? Imate nevladinu organizaciju koja postoji od 1995. godine u Briselu, zove se Evropska policijska asocijacija, koja ima nekoliko hiljada pripadnika u Evropi. Hoćemo te sve ljude, a to su uglavnom sve bivši policajci, naučni radnici sistema bezbednosti, pa hoćemo sve njih da hapsimo kad dođu u Srbiju turistički ili na neku konferenciju. Ja sve te ljude poznajem. I mene ti ljudi zovu danima, njima nije jasno šta se dešava. Znači, ja pozivam i ovom prilikom MUP Srbije da se napravi jedan zajednički sastanak između Ministarstva unutrašnjih poslova i Ministarstva Gordane Čomić, koja je nadležna sada za nevladine organizacije i svih tih nevladinih organizacija. Da se jasno protumači ta uredba, da to ne ostane nedorečeno, da se ne hapse ljudi koji nemaju potrebe da se hapsi, da im se pišu neke prive od 50-60 hiljada dinara, totalno bespotrebno, pogotovo što su sve te nevladine organizacije za vreme vanrednog stanja davale svoje volontere. Svi ti ljudi su volontirali 30 i nešto dana dok je bilo dozvoljeno volontiranje, nosili su pakete i pružili su drugu pomoć. A čekaj, ta sad uredba šta kaže? Ko mora da bude uhapšen? Ta uredba kaže da se štiti vizualni identitet značke MUP-a Srbije i precizno je napisano šta je vizualni identitet. To je ćirilični natpis policija, to je grb Republike Srbije, to je natpis Republika Srbija i na službenoj legitimaciji Ministarstva unutrašnjih poslova i tako dalje. Međutim, mi smo imali kod vas ovde u studiju da je jedan predstavnik nereprezentativnog sindikata policije pretio svim nevladinim organizacijama da će svi biti pohapšeni kogod ima bilo koju toku značku. Taj čovjek je ovde kod vas u studiju pretio nevladinim organizacijama. Ne, on je odnosilo se isključivo na
identitet, ali je rekao da će svi biti hapšeni. Znači, premotite snimak. Misleći na... Dakle, na uredbu. Ne, nije on mislio na to. Pogledajte njegov Facebook nalog i njegove komentare. Ne, on je rekao da po uredbi svako ko ima značku, će biti, a da nije MUP-ova značka, će biti uhapšen. Ali to ne piše u uredbi. U uredbi piše se štiti vizualni identitet značke MUP-a Srbije i precizno je definisano šta je to vizualni identitet. Pa šta ćemo hapsiti dobrovoljno vatrogasna društva? Što imaju sve? Spasioce? Hoćemo hapsiti Gorsku službu spašavanja? Znači, ja stvarno pozivam MUP Srbije da se ova situacija razjasni, da se napravi taj zajednički sastanak nevladine organizacije, ministarstvo... rešenje? To je rešenje. Da se oduzimaju značke one koje su iste kao policijske. Apsolutno. Ove koje su različite, international i ostale stvari. Pa apsolutno. Pusti. Pa apsolutno, zato što te značke ne mogu se zlopotrebe. Kad neko izvadi, recimo, značku tu EPE ili IPE, pa to nije policijska značka. To svaki građanin zna. Da to nije policija, zna se kako izgleda policijska značka. Hajmo da stavimo policijsku značku na sred naslovne strane svih novina. Da građani vide šta je policijska značka. Da se građanima objasni kada policajac dođe u stan šta on mora da uradi. Da li mora pokaže nalog za pretres. Da li pored značke mora pokaže i službenu legitimaciju gde pišu i njegova ovlašćenja. Da se predstavi ko je šta je. Da vi imate pravo kad vam dođe policija i kaže ja sam, ne znam, iz policijske stanice Zemun, vi imate apsolutno pravo da okrenete policijsku stanicu Zemun i kažete ste vi poslali patrolu. Pa tek onda da ih pustite. Teško je to baš izvesti u praksi. Nije to apsolutno teško ako imate ljude koji su adekvatno obrazovani. U MUP-u je potrebno postaviti državnog sekretara koji ima obrazovanje adekvatno za civilni sektor bezbednosti. Civilni sektor bezbednosti postoji u svetu 60 godina. Dobro. Znači, vi morate da zaposlite nekoga na mesto državnog sekretara ili pomoćnika ko se razume u civilni sektor bezbednosti. Ljudi iz civilnog sektora bezbednosti, ja sam rekao koliko su pomogli ovoj državi za vreme vanrednog stanja. Pogledajte koliko su humanitarnih akcija izveli. Kad god je trebala krv za bilo koga, davali smo. Kad se tragalo za bilo kojim detetom koje je nestalo, mi smo prvi išli o svom trošku, nikad nikom nismo tražili novac ni za gorivo, ni za hranu, ni za koga. Uvijek smo išli mi, obilazili te terene, tragali zajedno, uvijek davali podršku kad su bilo kakve takve akcije. I sada uskraćujete. Pazite, ovo je bila godina kada se državi Srbiji zamerila vladavina prava. Ja stvarno ne znam ko gura takvu priču. Znači, nemojte da dolazimo u takvu situaciju. Kada su u pitanju jedan broj nevladinih organizacija, puno stvari je nedorečeno, pre svega po pitanju finansiranja. Mislim, izjeno sam... Vidite sad ovako, ovih 15 nevladinih organizacija koji su pogođene ovom uredbom, odnosno tumačenjem pogrešnim uredbe, nikad ni jedan dinar nisu primile od nijedne strane ambasade, ni od jedne strane organizacije. Mi smo postojali su nevladine organizacije, postoji danas koji dobijaju pare od svih živih ambasada koje su otvoreno antidržavne, možemo slobodno reći, u svojoj politici. I delovanju. I njih niko ne dira. Dobro, mislim, doći će i to na red, sasvim sigurno. Pa molim vas... Gospodine Životiću, zaključna reč. Što se mene tiče, Novi Pazar je apsolutno deo Srbije i građani u Novom Pazaru treba se osjećati isto bezbedno kao u Bosilegradu, Vrbasu, Zemunu, bilo gde drugde. Država Srbija, ono što smo rekli, znači nastojeći da taj kriminal tamo suzbije, imaju apsolutnu podršku i političku i celog parlamenta Republike Srbije i samog predsjednika i ja ću nastojati, a i verujem i kolege, da što više investicija probamo da približimo investitora, da odvedemo u Novi Pazar i sam taj region, jer upravo da ojačamo te ekonomske činioce bezbednosti, da znate, kad svako ima svoju platu, kad može plati deci školarinu, kad može plati letovanje, zimovanje, tu se smanjuje mogućnost povezivanja sa kriminalom, izvršiti te dubinske promjene, o čemu je i kolega govorio u snagama bezbednosti. Ja mislim da će Novi Pazar vrlo brzo biti onakav kako treba da bude.